Ćao, drugarići moji. Evo nas ponuda u igrici Life for Speed. Dakle, pošto ste vi tražili, oni video je dobro prošlo, tako da ću sada ja biti za volanom. Idemo opet na listu servera i idemo na onaj dobro poznati server. I evo nas ljudi u trci, dakle, nemojte da budete razočarani što nema Fortija, nema Rajke, ali zato ima Janka. Dakle, ljudi, Janko je tu i evo, krenula je trka, dakle, evo, već sada vodim, imam brža kola. Ovo je čudna staza, nikad nisam vozio na njoj. Oh my god, već sam se slupao, ljudi. Ova kola klize, bre. Peti sam. Sad ću ih ja stignem. Šta mi je s kolima, bre? Vidi, vidi, vidi. Kola su mi se malo pokvarila. I, koliko ja gubim. Ovo je zaista teška staza, ili su mi kola loše, ili ja ne znam da vozim nešto od ta tri. Mislim da je ovo posljednje. Stići ću ih ja. Koliko trka je jedan krug, pa kad ja da ih stignem sad. Kakva krivina, ste vidjeli to, a? Šuma je. Kakva krivina, ste vidjeli to, a? Ja sam pravi bazao, a? Znači, ovo su meni omiljena kola, uvek igram sa njima, ne znam. Sada za vas ako igrate koja su vaša omiljena kola, ovdje treba da se koči, a nisam kočio i eto to je bila greška. Idemo sada da preprečimo stazu, idemo, idemo. Sada je ovo ravno sve, sad ću stignem. Ne, nema, vidi, vidi. Evo su, tamo su, vidi mi. Stići ću mi, bre. Ko je ovo tamo? Ovdje je krivina, mislio sam da i dalje ravno. Evo ljudi, Amel je stigao na cilj četvrti, znači ljudi, ja sam peti, eto to bi bilo to, dakle. Ja ne znam da vozim ovo, znači ljudi, ovo je gotovo više, znači ja ne mogu, znači ovo je meni previše, znači ja ne mogu, meni ovo. Šta je bilo? Pusti. Aaaa, te napunili. Ohoho, baki. Ljudi znaju, s kim se trkaš? Janko. Janko! Evo ga Janko. Vrati na sebe, vrati na sebe. Oni su mi slupali. Pazi, ooo, s kim si ti baki upao? Janko, care, Janko sa prvi put ja vozim s Janko, to je ti voziš. Kako bre, uvek padnu neki dobri youtuberi kad se ti trkaš. Sterijan, znaš šta, najbolji vozač od svih. Bolji od Forti Rajke. Sandy Amel, koji su vi? Ti nemaš pojma, Vaki, napunišaj te ko boranje. Pa vidim, oni su mi najmrno slupali kola da mogu da vozim i našto mi liče kola. Au, Baki, ti nisi ni stigao na cilj. Bolje nemoj se brukaš, e. Stići ću ja na cilj, gledaj, gledaj. Bolje nemoj se brukaš. Idem da pobijem pit lejčane sad. Šta ti je ovo pozivnica? Pozivam te, Lazare Jovanoviću. Da dođeš kod Tadije na žurku dana 13. januara 2018. u 4 časova, žurka je na adresi Čičagorije. Ajde, daj prekiri trku, ajde. Daj, prekiri. Sada me ovaj mali dečko izazvao, naljutio se, počeo je da plače, tako da zaista... Sada... O ne! 30 sekundi kazne.
E, gas ovde, alo bre! Ti kažeš šta si ti ovde, cara, možda vidim. Trkamo se sa Jankom, najboljim youtuberom koji ima preko 200.000. Kako ovo glupo zvuči, evo te. Ne bre, najboljim youtuberom koji sam sika trkao ovde. Da vidimo! De bre, čel, ti nemaš pojma da voda šta radi. Ne imaju ni oni pojma, ovaj Sterijan glup ko kurac. Uuuu, čale, pa ti... Ne Sterijan, ovaj Sandy. Jaj, to mešam ja. Vidi, pa ti gori od mene, čel, vidi debila. Koji si ti drugama da ja dozem ovo? Vidi. Evo ga, a ja ne mogu da verujem kako uspe lepo da skrene, ajde nek me nauči malo. Kako uspe, uvek ja odem u šljun ako ne. Ja sam znao to, volan je kriv. E, nemojte da kupite volan Hama Racing X5. Kupite Logitech 280. Evo ovo Gamela prvi put vozi, nema pojma dečko, glup ko kurac. No hate Emil, ovdje si glup. Snimaš super vlogove, najbolji bosanski vloger. Evo ga! Evo ga! Nižemo ga! Ko je prvi, Janko? Kako Janko, koja kola on ima čovjek? Ti imaš tri puta bolja kola od njih. Ajde, on ima, ovaj Janko, ovaj ima Lamborghini. Ja bi se sad oslonio na njega, vidiš? Tamo! Kako ja ne mogu da... Imaš 30 sekundi kadom, samo da znaš. A šta to znači? Pa znači da kad prođeš na cilj ti se oduzme... Pa kako uspe lepo da skreni, a ne... Doduše to ima kao formu da se namesta kao auto kontrol, kao samo možeš, samo volan. Vidi kako vozi čovjek, ne tuči. A ima spora kola pa onda skreće. Neću više ova kola da biram, alo. Eto ti Kyoto Ring sad. Sad ćemo da te vidimo. Ma brza su ti kola bre, on ima peglicu od kola. Trebaš pet, ja? E! A nisam prošli put sam bio treći, na duplo težoj stazi, sa duplo težim protivnicim Rajkevom i Fortijem. Nemaš ti pojma pak, znaš, vidi... Ajde čale, nisam glupoće prolaz, ajde. Ja ne mogu da verujem kako je moguće... Neću više da igram ovu igricu. Ej, da to ja ne mogu da verujem kako je moguće. Imaš samo 5 vozača u trci. I budem poslednji, ej. Poslednji. Mali Janko je opet pobedio, da li je moguće? U dve trke proti tebe i mene, dva puta čovjek pobedio. Čovjek ima Porsche, ti imaš... Neću više, znači, da zapamtim, da ne biram ta kola BMW Sauber. Jer je očigadno, i ova je staza bila loša. Kad se jedno slupa, nego mi nijasno, ona je ame za malo da ga prestignem i kao, ne i kao, ja ne mogu da verujem, uvijek sam najgori čovječe, ej, i on ide pravolinijski čovjek prvi put, evo ja vozim 100 godina i budem poslednji, ne.